se prošlo. Hoćemo sada da odemo do Brvnare, do Brvnara naših, da obiđemo malo Brvnare, pa tamo da snimimo i put do tamo. Ove godine je stvarno s ovom kišom pretjerala. Jeste. Ovdje pored vas su isto apartmani da prodaju i... Prodati su svi stanovi iz te zgrade. Svi stanovi prodaju. Tako. Znači, bez obzira na veliku gradnju, dalje se kupuje i ljudi... Okupuju. Očigledno je da ljudi vole Zlatibor. Da, da. Sad ovdje dobijamo i novu trgovinu, dole biće, otvara se Univer Export. Aha. Danas su baš opremali market. A očekujemo neko otvaranje u skorije vreme. Treba pada još veća kiša. Da, i sutra, jel? Da, sutra. Znači, sutra će nas pratiti kiša puta. Da, dobro. Možda nekad puta još manje više, to meni ne smeta nikad. Da. Evo, naišao oblak. Da. Ovdje manje pada. Brvnara imamo nekih 6 km odavde. Asfalt nije put kompletno. Kad ste ih napravili? Pa 2016. godine. Tada smo došli na ideju da se sklonimo malo, da se osamimo, ali smo nakon korone dobili puno komšije. Ali dobro, lepo je i dalje. Sve su kuće nekog tipa sličnog, pa je ne štrči niko. Pozadi je kišobran spao, nije. Sve je na mjestu. Možda i vedro s neke strane. A kuda se ide do hotela Tornik? Može i ovdje desno. Sa ove tačke najbolje desno, otići pravo se ide. Aha. Pored studentskog odmarališta, pored sportske hale prvo, pa studentsko odmaralište, pa je gore hotel Tornik sa desne strane. A može se doći iz centra, iznad pijace, put kojim se ide pravo gore. Smračilo, kao da je veče. Kao da je veče. Možda će posle ogrejati sunce. Nikad se ne zna. Zlatibor je takav, ovdje su promjene normalna stvar. Pa da. Ali nisu nikad bile ovakve. Pa istina. Stopića pećinu, za vodopade, za sirogojno. Sa leve strane je kamp. To je jedini kamp na Zlatiboru i lepo je uređen. Trenutno nema gužve, ali je dobro posjećan svakako.
Baš nam je krenula kiša, dobro. Ta poljana sa desne strane je popularno Tić polje. Tu su se nekada održavali motoskupovi i svi koncerti. Bio jedno vreme Hills Up festival par godina za redom. Da li se ne vidi sada? Ne vidi se od... Pa tu je spomenik do kog je pešačka staza. Aha. Spomenik poginulim. Partizanima. Se navlačila baš dobro. Ono brdo je opet ono od pre neki dan Čigota, samo što smo sada sa zadnje strane. A ovo je ih i motoristi. Pokisli. Nije im lako. A ja sam pokisao 2-3 puta na motoru, baš debelo. Uf. Mora da se nosi oprema dobra kad se putuje. Dobro, ovi nemaju ni kacigu. Naseljeno dobro. Da, ovo je odranije što se gradi. To je naselje Gaje. Tu ima ključno Gaje, ono je popularna. Najveći popularni je pod ovim stvari. Tako je. I ovde su u početku najviše bili Vojvođani. Naseljavali su najviše. Ovde je to skretanje za krčmu Gaj. To je najpoznatiji restoran ovde u tom delu. A i mislim da je na nivou Zlatibora dosta poznat. Imaju domaću kuhinju. A bilo bi lepo da stane bar 10 minuta. Sad ćemo uskoro videti i naše naselje. Nekada su bile samo naše tri kuće, sad ih ima dosta više. Beži narod u prirodu, nema. Pa da. I pametno. Ovde ima još jedan restoran, ovde Carev dvor ili Kajzerhof. To je inače najbliži objekat ugostiteljski koji imamo. Tamo sa desne strane su već izgrađene kućice, razno razne. Ovde su livade prepune trave. Vreme je loše, pa ne možemo da vidimo životinje i stoku puštene na ispašu. Obično imaju i krave, i ovce, i konja, ima puno. Sad su pobegli sigurno.
Da, ali ne znamo da li ćemo moći da izađemo iz auta. Jedan deo puta je asfaltiran skoro. Put jeste malo uži, ali nije saobraćaj gust, pa se lako organizuju ljudi. Pregledno je vide jedni druge, pa sačekaju se, mimoiđu se. Spustilo se nebo. Ograničilo nam pogled. A evo, malo i grada nas dočeka. Evo je kućice. A to je? Tako je. Živaju, gledaju sa trema kako pada grad. Sad ćemo se okrenuti i staćemo tu da probamo, da sačekamo. Pa da, da vidimo da li vredi. Vredi svakako ako bude moglo da se izađe. Prvi smo došli ovde, nikog nije bilo, samo livada. I došli smo, kupili smo neka 2015. plac i onda smo, mislim, svakako sa ciljem da pravimo nešto. Ali i to je bilo u planu. I onda smo 2016. godine počeli sa gradnjom. I od 2017. godine to funkcioniše kao objekat za izdavanje. Baš nas je vreme lepo iznenadilo. Dobro, mora biti neki video i ovakav, ne mogu se biti po lepom vremenu. Sada se ne vidi više od 200 metara. Jutarnju karticu. Baš je sa svih strana spojilo. Sad je samo jedna iza toga. Tako je. Da, da, ova donja je izdata, izdata je srednja i trebalo bi za par dana i u ovu da dođu gosti. Samo da vidimo kako da uđemo. Baš jako pada. Bar smo juče iskoristili dan da obiđemo malo prirodu. Da. Ali nismo se nadali, ja se nisam nadao ovako lošom vremenu danas. Baš pada dobro. Šta nam je rješenje, da li čekati? Ovo je se baš spustilo sa svih strana. Ja mogu da pretrčim, imam problem. Ma ovo baš sad mnogo pada. Ovo nije za trčanje. Ja sad mislim ja ću izaći, ali ovo baš pada dosta. Da, da hoću. Neću, idemo. Mislim da je i vetar jak, da... Da, idemo. Ja bih voleo da uđem, ali... Ili da sačekamo par minuta još, ili... Jer je baš... nevreme napolje. Jasno, vam bi ostavio kafu, jer nema ništa, ali sam kupio kafu. Sveža. Dobro,
teža od akcije, znaš. Pa da. Ovdje je najda napravila, ako su dve puta... Slažem se. Znači, kjer nešto ovako, ako pada kiša, možda i ja sam to... Pa da. Ne vredi. Nema ovdje... Sedeti u kući nije... Ni rješenje. Mislim, nekako se svih strana je spojilo, ne vidim da je negde... Ne, baš pada, baš pada. Da. Duvaj, pada. Jeste, ovo baš nije za... Pa možda ako stane, dođemo kasnije, snimimo brvnare samo unutra ili nešto. Ne znam, ni sam... A sam ću ti opet nešto? Pa to možemo svakako, ali kažem, ako se nešto primjeri... Ne, ovdje dodatno duva vetar. Mnogo više. Da, da, mnogo više duva nego u centru. Koliko su velike ove kuće? Pa, oko 65 kvadrata su u dva nivoa. Prvenstveno su za 4 osobe, ali može biti 6 osoba. Na spratu su dve spavaće sobe. U jednoj sobi je bračni krevet, u drugoj sobi su dva single kreveta. U prizemlju je dnevni boravak sa kuhinjom zajedno u jednoj prostoriji. Kupatilo je u tom nivou. Dole je ugaona garnitura. 100 za ručavanje kuhinja. Znači, to je. I ima trem koji je ustakljen. Mislim da se taj trem koristi najviše u kući. I upravo zbog tog pogleda. I kad je kiša, i kad je hladno, i kad je toplo. Ovaj trem je i zimi mnogo zanimljiv. Greju se svakako tremovi, pa prohodi se vreme dosta na njima. Mada su ljudi leti uglavnom napolju. Druže se, uživaju, peku roštilj. A kad neko će da renta, ti moraš da dođeš da ga sačekaš ovdje? Da. Okay. Uvek smo tu. Pa dobro, i tu smo uvek ako nešto zatreba, ako nešto zafale ljudima. Tu smo brzo. Za 10 minuta smo tu. Šta predlažeš, Snežana? Ovo nema opciju neku da će da umanji. Baš je